U Zaječaru je danas bilo više od 100 ilegalnih migranata koji su okupljeni ispred policijske uprave uredno čekali da ih policija registruje i izda im neophodne papire. Uprko s ovoj slici, ministar Aleksandar Vulin je nakon sastanka sa gradskim čelnicima istakao da neće biti uvedena vanedna situacija, ali da će grad Zaječar imati svu podršku Republike Srbije u borbi sa problemom migracije a to znači da ćemo obezbediti i više higijenskih sredstava i više ljudi koji će se brinuti o higijeni u samom gradu, a to znači da ćemo obezbediti i ako je potrebno hranu, vodu, lekove, da ćemo pomoći našoj policijskoj upravi da nastavi da radi sa dobrim poslom koji i sada radi. Dakle, sve u ovoj zemlji kada, su, kada je u pitanju borba sa migracijama funkcioniše i funkcionisaće samim tim i u gradu Zaječara. Nakon razgovora sa ministrom Vulinom optimističniji su bili i načelnik Zaječarskog okruga i gradonačelnik Zaječara. Mislim da će situacija biti mnogo, mnogo bolja nego što je sada, jer dogovorili smo konkretne mere kako će sve da se sprovodi od strane policije, od strane gradske uprave, od strane Crvenog krsta. Već sastanak je zakazan za ponedeljak na kome će prisustovati svi relevantni subjeti od predstavnika svih lokalnih samuprava, komesarijata za izbjeglice, bolnice, higijenskog zavoda, crvenog krsta i da ne preskočim nekoga. Znači, situacija je maksimalno pod kontrolom. Ministar Vulin je rekao da Srbija neće graditi ograde prema susedima, ali ni poseban kolektivni centar u Zaječaru, imajući u vidu da su Zaječar, ali i Srbija, samo prolazna stanica ovih ljudi, a krajnja destinacija zemlje Zapadne Evrope.